U Staroj Pazovi i Padinskoj Skeli razbojnici su noćas opljačkali dve prodavnice iz kojih su uzeli oko 1,5 miliona dinara. U Staroj Pazovi razbojnici su sinoć opljačkali objekat trgovinskog lanca Maxi iz kog su uzeli oko 1 milion dinara. Razbojništvo je počinjeno tako što je razbojnik upao u objekat i oteo metalnu kasu u kojoj je bilo oko 1 milion dinara. U Padinskoj Skeli dva pljačkaša upala su u prodavnicu koja takođe posluje u okviru velikog trgovinskog lanca i od radnice oteli pola miliona dinara. Za razbojnicima se intenzivno traga.